Mislim da smo za nijansu bolji nego što smo bili na početku. Nismo još onako kako želimo da budemo. Nažalost, vreme nam treba, a vremena nema kada ste u startu, takmičite za Evropu. Tako da jednostavno, što se tiče prvenstva, dobro smo startovali, tu smo, ali tako da tu ne možemo da kažemo da smo u krizi. Što se tiče Evrope, startovali smo loše, posle smo, mislim da smo bili korektni, daleko od toga smo bili dobri i odlični, ali smo bili korektni, pobedili na kraju krajeva u regularnom toku tamo utakmicu, pokazali neke bolje stvari, ali definitivno nismo još, kao što ste vi rekli. Kako izaći iz toga? Pa ništa, samo radom i strpljenjem. Ja imam strpljenja, radim dosta, strpljenja imam, čekamo još neke promene koje će se, nadam se, desiti u narednih 10 dana, što se tiče kadrovske situacije, tako da to je to, to je to. Rekli ste da pojedini igrači ne mogu da se nametnu, jednostavno da dođu do izražaja. S time, i igra, većina igrača nije na onom nivou na kojem očekujete. Da li je to odraz kompletne igre ekipe, kako vidite izlaz iz toga, kako popiti tolike velike broj igrača za jednu dobru i pravu igru? Pa dobro, imamo 30 igrača i 3 golmana, to je teško. Teško je raditi sa tolikim brojem, tako da pokušavamo da smanjimo broj igrača. Ja bih smanjio davno, ali ne možemo. Imate dosta igrača koji su pod jakim ugovorima i jednostavno ne možete da radite nešto protiv nečega. Malo imamo disbalansa što se tiče ekipe. Ne možemo da napravimo pravi balans. Pokušavamo, doveli smo neki igrače. Opet imate neki igrače koji su vam tu već neki period sa jakim, kažem, ugovorima i jednostavno ste u nekom, kako da kažem, disbalansu. Teško je, nije lako. Pokušat ćemo kroz rad i, kažem, kroz selekciju i kroz rešavanje tih situacija. To klub mora da rešava određene situacije koje ćemo morati da rešimo. Da se oslobodimo nekih igrača, da neki igrači drugi mogu da dođu do izražaja i da možemo da radimo onako kako bih ja voleo. Trenutno je ovakva situacija i to je to, nema šta drugo da kažem. To je činjenica. Naravno, izvolite. Pitao bih da sam došao u jedan veliki klub, to je bila tvoja želja kako sam čitao i to. Kako ti vidiš ovu situaciju? Da li očekuješ da to bude mnogo bolje? Kako vidiš tvoj igra, obzirom da si tek počeo, mislim, na ko? I kako su očekivanja naša od tebe, mislim, na ko, odnosno šta očekuješ ti sam od sebe u ovoj situaciji? Pa znam gdje sam došao, tako da znam da je Partizan velik klub. Tako da mi je drago da sam tu. Znam da nismo u Europi napravili sad neki rezultat do sada, ali imamo sad dve utakmice da to ispravimo. Što se tiče mojih utakmica, znam da mogu dosta bolje, ali to će isto da dođe s vremenom. Nisam prošao taj početak priprema. Sad sam već neko vreme u Partizanu, tako da znam šta šef želi i svi mi, tako da ja mislim da iz nedelje u nedelju da smo sve bolji i bolji. Hvala, izvolite. Izvolite. Emir Selvani, Mansfield Sport. Da li ste trener uspeli da igračima približite značaj utakmice, s obzirom da nije samo igrački, rezultatski ulazak u Evropu, već i finansijski, da praktično i neko pitisanje kluba u narednom periodu zavisi od ovog domeča sa agentom? I drugo pitanje, kakav je status Alda Kaluva? Prva stvar, što se tiče, ja sam to njima predočio pred Lugano, vrlo jasno da je baš to što ste vi rekli i sve to jasno zbog i hiljadu razloga, ne samo bitisanje kluba, nego zbog hiljadu razloga. I ja mogu da kažem da su momci odreagovali dobro i ja ne znam kakvi su ni komentari to, ali su momci odigrali jednu dobru utakmicu u Luganu sa jednom dobrom energijom i, znate, ne bi ja to sad... Crno je što nismo prošli, ali jednostavno, momci su sve uradili što sam zahtevao od njih. Bilo je pada u nekom trenutku i nekih određenih situacija, a inače oni su bili svesni toga, pokazali i karakter i želju da urade i na kraju smo tek na produžetku ispali, tako da ja tu nemam zamerku i oni su dali svoj maksimuma i ja sam tu zadovoljan. Znači, zadovoljan sam, tako da ne tražimo tu nikakve neke druge stvari, tako da što se toga tiče. Što se Kalula tiče,
što pitate kakav mu je statut, otkud znate da postoji uopšte, zašto baš na njega? Pa zato što su bile priče. A, dobro, ne znam, nisam čitao, ja ne pratim javnost. Da, nije u konkurenciji za sastav, jednostavno je kažen što ovaj, je neprimereno se ponašao u utakmici protiv Lugana. Što se mene tiče, ja kažem tim, ja pravim tim, pojedinci me ne interesuju, tako da za ovu utakmicu nije u konkurenciji za sastav, za kasnije vidjet ćemo. Izvolite. Rane, poštovanje, Luka Kaletić, Meridian Sport. Kako teče po vama adaptacija Joao Grimalda? Kada će možda očekamo neki njegovu punu formu? Eto, dolazi taj dvonoj s Kentom, znamo koliko je bitan. Pa tako je, da vam kažem nešto. On je došao iz punog treninga, znači on je u ritmu, iz punih utakmica i to je vrlo jasno. Druga stvar, ja sam baš sam juče pričao sa njim na tu temu, da mu kažem da bude strpljiv iz razloga što ovaj, on je jedan mlad igrač, ima 20 godina, došao je sa drugog kontinenta iz jednog totalno drugačijeg fudbala i treba mu vremena da se adaptira. Znači, prvi put u Evropi, prvi put drugačiji fudbal, zadovoljan sam kako trenira, kako usvaja zakone, ali jednostavno, zahteve, ali jednostavno nije još u potpunosti adekvatno. Ja sam rekao da će on od decembra biti ono što treba, jer nismo doveli igrača koji ima 25-6 godina gotovog, doveli smo mladog igrača koji eto u svakoj utakmici ulazi i počeo je jednu utakmicu, tako da ga koristimo, što je najvažnije, ali očekujemo punu adaptaciju, kažem, tek kasnije, ali naravno mi se nadamo da će to biti možda čak i za mjesec dana, ali trenutno nije u 100% tako modu onom evropskom koji mi želim. Pojavila se informacija o odlasku Radomira Kokovića iz vašeg stručnog štaba, pa neki komentar. Pa ništa. Istina i koji su razlozi po vama? Šta je istina, ne znam. Ja, istina je, tako je. Da, da, jednostavno smo se razišli, privatne prirode je situacija, tako da to je to, znači idemo dalje i ništa to ne bi posebno komentarisao. Što se tiče odbrane, ok, u Superligi Partizan još uvijek nema primio gol, u Evropi je primio 12 golova na 4 utakmice. Kako vi gledate na to, kad znamo da je defanziva bila vaš zaštitni tak neki drugom mandatu, verujem da ste očekivali da će biti možda na većem nivou. Pa, znate, ja to gledam na jedan drugi način. Ja, znate šta, ja prva stvar, meni je ključno da odvaljimo protivnika od gola. Znači, meni ne znači ništa da sam u 16 metara, da se branim i da ide sa svih strana, a da mi ne primimo gol ili primimo. Meni je to sve jedno. Ja sam prezadovan bio defanzivom, bila je samo zadnji minut, u stvari u produžetku jedna loša reakcija, ali generalno sam prezadovan kako je cijela ekipa igrala defanzivu u Luganu. Mislim, protiv Lugana, gde smo igrali već. Tako da odaljili smo protivnika od gola, nismo mu dozvolili, isto kao i prvu utakmicu ovdje, nismo mu dozvolili da nas ugrožava, da ima previše ulazaka u 16 metara. Znači, za razliku od Dinama Kijeva i tih utakmica gdje nas je protivnik ugrožavao i ulazio nam lako u 16 metara, u prvoj utakmici ovo ostalo nismo imali problem. Primaju se golovi ili ne primaju, znači možda da bude gol ili ne bude, ali generalno sam zadovoljan jer smo dosta dobro odaljili njih i nisu mogli da nas ugrožavaju ni prvu ni drugu utakmicu, pričamo o utakmici sa Luganom. Isto tako mislim i za domaće utakmice, s tim što je protivnik stvorio dve šanse, ali smo ih isto odaljili od gola, ali posle tranzicije, što ne sme da nam se dešava, mislim na IMT ostalo. Bez obzira da li nismo primili gol, mogli smo i da primimo iz penala, da je Aca odbranio penal. Znači, ne gledam baš kroz brojke, gledam kroz način igre i način rada, tako da zadovoljan sam, kažem, generalno kako smo u tom segmentu delovali. I koliko se ekipa Genta razlikuje u odnosu na eto pre dve godine? Videli smo da tog leta smo otišli trojica važnih igrača. Šta ste vidjeli isto u analizi tu neku razliku? Pa, ja. Tako je, sve se promenilo što se njih tiče, i treneri, i način igre, i igrači. I sve je drugačije kod nas, evo ja sam tu, a sve su novi igrači, ne znam da li ima iz prethodnog mandata, mislim da je samo Natho iz Čeka što su ili tako bili, nikog više ni nema. Ko? I golman Stevanović, da, koji nije bra... Ko? Marković je bio tu? Nije bio Marković. Nije protiv Genta. Nije, igrali smo, pa mislim, nije sigurno. Dobro, bio je u konkurenciji. Nije bio. Nije bio uopšte u klubu te godine sa nama. Sa Sava, pa.
Nije bio kod nas. Kod nas je, igrali smo, kod njih smo igrali sa 3 štopera, igrali smo 3-5-2, kod nas smo igrali 4. Tako da, totalno drugačija, ali je njihov stil isti. Oni imaju intenzivnu ligu, imaju izuzetne pojedince koje su fizički onako dosta besprekorni, koji jednostavno igraju i brzo i moćni su fizički, tako da to su im isto odlike njihovih i sada igrača i onih prethodnih. Tako da i oni se isto traže, ljudi nisu ni oni 100% kako da kažem, u fulu i u formi, ono što očekuje, ili su dosta igrača promenili, ali opet, eto, posljednju utakmicu su protiv Westerloa nagovestili da idu u nekom dobrom smeru, tako da svesni smo, spremni smo za svaku situaciju. Gledali smo sve utakmice njihove u Evropi, u domaćem prvenstvu, sa novim trenerom, tako da znamo šta da očekujemo. Hvala, izvolite. Gospodin Vlajić, izvolite. Pomenuli ste malo pre Balans i neke fudbalere koji su zbog toga angažovani, pretpostavljam da je to kad se radi o timu, da je Stefan Kovač. Da li može on da se očekuje sutra kao starter uz Arijaku? Pa tako je, da, treba nam Balans, e sad, to smo sad u dileme, eto iskreno sad, kad me već pitate da budem pošten, bukvalno, eto, ne znam još, eto, da li ćemo da počinjemo na treninzima, međutim, samo su 2 dana treninga, bojim se, ne poznajemo se, ne znaju se, ovako važna utakmica, možda posle 2 dana treninga, da, to nam je ono, ali generalno ga planiramo vrlo ozbiljno, nismo ga dovodili, tako da, evo, najiskrenije onako, da li ćemo igrati sa njim ili ćemo igrati sa Zahidom koji je, da probamo da igramo malo, to nam je sada da malo da probamo iz zadnje linije da dođemo do poseda, opet imamo onda neki problem drugi gore, tako da malo smo u disbalansu smo, tako da evo iskreno rečeno, najiskrenije ono, prvi put mi se dešava da pred dan pred utakmicu još uvek ne znam, nisam siguran da li će, samo mi je on dilema da li će on igrati ili neće. Ako on igra, gde vidite Zahida? Pa ispred, da. On igra Zahida, vidim ispred, tako da, eto, to su dileme, koliko možemo da budemo opasni i koliko ćemo biti, jel tako, opasni po gol protivnika, da li smo otvoreni, da li smo zatvoreni, da li ćemo igrati otvorenije. I sad, kažem, još trebaju da se upoznaju, Kovač je 2 treninga odradio, ja sam mu pokazao dosta individualnih analiza i sa treninga i sa prethodne evo, boravka u Čukaričkom, tako da kažem, evo, bukvalno smo u dilemi i rešit ćemo bukvalno pred sastanak danas. Dok bi se stiglo sa angažmanom Lazara Romanića, ako dođe Kovač, da li bi on odmah donio nešto i šta pa? Pa da, Romanić je neko ko je jedan igrač koji tačno znamo šta može da nam donese, sad kad već se priča toliko o njemu, ja ne volim da se tako, ali eto, ajde, ako već su te sve informacije, Romanić je igrač koji ima karakter, naše gore je list i ima jedna intenzivna kretanja u fazi napada i strašno se kreće bez lopte. Ima dobru brzinu i to je razlog zašto mi želimo njega da dovedemo, jer je oponent onome što imamo na tim pozicijama. Tako, drugačiji igrač i od, ako ga gledamo u centrali, i od Takija Nikolića i od Jovanovića, a možemo da ga koristimo i na boku. Tako da je on moja želja, eto već možemo otvoreno da kažemo, kad je već tako. Da li će on doći, da li je blizu? Pa mi imamo 30 igrača i 3 golmana, čekamo da se neke stvari reše, da bi mogli da isto tu reagujemo. Ako uopšte dođe do dogovora, to je stvar klubova, ali tako, ali ovo što se našeg dela tiče, to je to. Kako mi je psihofizičko stanje Mateo Saldanja i kako može se očekuje njegova uloga u ovim evropskim, pošto nema domaćih utakmica? Pa dobro, eto. To je jedna specifična situacija oko njega. I da sad, iz 1000 nekih razloga, on definitivno je situacija da želi i onda ide i klub jel tako želi, ako je adekvatna ponuda, ne naravno, ako nije, da ga pusti. On je toga svestan, malo i on uvek u nekom međuprostoru i jednostavno on je psihofizički dobar, jer koliko znam, juče je popodne došao sam na teleoptik i trenirao sam individualno, znači ima veliku želju da nešto uradi na ovoj utakmici. I njemu je važno, kao i svima nama, da odigra dobru utakmicu. Tako da vidjet ćemo koliko će igrati i kako će igrati, to ćemo danas odlučiti. Vi ne pratite medije, a meni su jutro zanimljivo.
dva teksta. Jedan je kolegi Joksića, što je podsjećanje na izjavu Stefana Mitrovića da je bio na probi u Partizanu 2011. godine, da je sud bio totalno pozitivan, da je direktor, tadašnji direktora, bio neko drugo, da je pre bio pod znacim navoda da se opredelio za Andersona. Da se sećaš ti Stefana Mitrovića iz tog perioda i da li mi što nije došlo? Da, pa sećam ga se, naravno, Stefan je jedan izuzetan karakter, napravio jednu sjajnu karijeru, igrao svetsko prvenstvo i stvarno nema potrebe o njemu pričati. Sad, da se vraćamo na to šta je bilo, kako je bilo, mislim da to nije uopšte, ne bih na taj način pričao, s obzirom da je on kasnije postao to, je li tako, to što jeste, i nije lako možda u nekom trenutku i prepoznati, ne znam, nisam ni siguran da li je bio i tada spreman on lično fizički na nivou na kom je posle bio, tako da njemu kapa dole za karijeru i karakter i sve što je uradio. I eto, kažem, drago mi je da ćemo ga videti ovde jednog našeg realista, tako, u ovakoj utakmici. Gol Slobodana Uroševića u Gentu svi pamtimo, ko bi mogao tako da te autorizuje tako jedan lep gol. I drugi deo pitanja, meni je sinoć baš čak i analizirajući celu situaciju i sad u Partizanu i pravići neke paralele, rekao, podrška, drugi Partizan nemamo. Jer to je ono što neka esencija što i vi mislite da treba iznutra baš i vi tako svi je, da mislite. Tako je, pa eto, to, ja sad, znate da ja, ajde, ja sam sad, on je to lepo rekao ono što ja mislim, je li tako? Ali ja ne mogu da sad, da nešto patetišem ovde, da tražim neki alibi, da kažem, ajde, nebitno je kako je, šta, kako je situacija, da li smo u nekoj težoj, da li igramo lošije ili nemamo, evo, nemamo navijače. Podrška uvek nama mnogo znači. I što kažete, svaki navijač Partizana navija za klub, bez obzira kakva je situacija, u kako smo momentu. Ja sam ubeđen, eto, pokazali smo Luganu neke dobre stvari. Ja sam ubeđen da kroz neko vreme, nadam se vrlo brzo, ćemo biti prepoznatljivi u onom periodu kad sam, ja pričam za sebe, kad sam ja radio, da ja pričam samo o sebi, znači da budemo onakvi kakvi smo bili dok sam ja bio trener ovde, tako da radim na tome i imam dovoljno iskustva da dođem do toga. Fali nam i vreme i neke stvari da se malo nameste, kako se kaže.